Ovo je peti Erasmus projekat, evo, za godinu i po dana, kako realizuje tehnička škola. Meni je posebno zadovoljstvo i čast, zaista ljudi to rade fantastično. A danas dolaze deca i njihovi profesori iz Severne Grčke i dolaze iz Makedonije. Tako da danas je 14 njih koji su došli u tehničku školu i koji će realizovati jedan fantastičan projekat, a to je 3D štampa. Tehničar za kompjuterske upravljanje CNC mašina ne može se uopšte realizovati bez 3D štampe. Tako da će biti i priručnika, bit će edukacije, bit će osposobljeni i nadam se će projekat biti od ogromne koristi, od ogromnog značaja za razvoja, kao što rekao, područja rada mašinstva i obrade metala. Vi znate da se ovde razvije one tri najvažnije i najbitnije kompetencije. To je sticanje novih znanja, veština, navika, kulturološke kompetencije i jezičke kompetencije, pošto sve to ide na engleskom jeziku. U svakom pogledu šire se znanja i ta znanja se primenjuju. Mi smo se odlično opremili, odličnu opremu imamo i sve ovo možemo da propratimo. Deca će u svakom slučaju najviše dobiti.